Dobar dan, dobrodošli u prvu, odnosno pilot epizodu podcasta Navijača Radničkog pod imenom Navijački. Naš gost u ovoj prvoj pilot epizodi je Milan Arsenijević Mane, jedan od osnivača Crvenih đavola. Mane, dobrodošli. Da, bolje već našao. Uzdravlje. Pre nego što krenemo na ovaj sat preozbiljnih pitanja koje smo ti pripremili, da ti pitam za početak, 34 godine postojanja naše grupe, da li ti još uvek radi? E, pa vidi, prvo da vas pozdravim puno, mene su podcasti velika želja u nekim drugim segmentima, ali nikako nisam uspio to da i pored opreme i svega nisam ostvario. Drago mi je da ste me se setili kao nekog koja ajde do piloti, onaj. Pa, radi. 3-4 godine opet radi, znaš, jedno vreme sam mislio da neće, ali sad se klinac pojavio koji ono hoće da i sad opet je isto. Moje vedem i ja i još i dopazim njega. Je li lepše bilo 89. sa drugarima ili sad sa klinicom? Pa ne, pa vidi, da je malo čudno povećanje, znaš, ono, 89. pa verovatno jeste bilo lepše, jer nam to bilo dečje vreme, a sad je nekako slađe, znaš, ono, sa detetom. I onako neki bolji ono, šmek, ali ono je bilo lepo, neko drugo vreme bezbrižno, pa je bilo onako možda slađe. Ovo je lepše, ovo je slađe, ovo je gušto. Ovo je gušto, da. Pa ajde da krenemo od te 89. godine. Čisto, pošto su to već, da kažemo, i prežvakane priče, da proletimo čisto kroz to. Upoznaj naše gledalce koji možda gledaju prvi put i prvi put se bližu upoznaju sa đavolima. Reci našto u tim početcima. Pa vidi, to je sve slučajno, znaš, padali smo se. U to vreme je bilo to početak navijanja nekog u Jugoslaviji, onoj stari, da bude malo ozbiljnije, ne znam ja kako da kažem. Grobari, cigani, Bad Blue Boys i Torcida, to je već bila scena koja je bila preozbiljna i onda se u svim gradovima počelo javljaju te neke male grupice, navijača, ovom tamo. Ja sam imao sreću da scena imao istu tu želju kao ja, da to oko toga nešto. To je neka veki početak, hajde, hoćemo, ti si igrao gore, jesam, trenirao si, jesam, on igrao rukomet za Radničke, hajde, kao hoćemo, i to je krenulo, eto, spontano sve. Drugarski izviš iz školske grupe. Koliko je bilo ljudi tu, otprilike, na tim prvim? Pa vidi, on je prvi put kad smo uopšte o tome pričali, tog dana me upoznao sa Lazetom, prvi put se sad debelo vidio, to je znači, meni tamo, oktober, novembar, 89. godine, bilo je ono ta prva utakmica, nas dvojica, Laze, ekipa ta sa bubnja, sad je jedan da njih nekog ne izostavimo, pokojnog Dragana Kača koji je pre neki dan preminuo, preko Lazeta, Vlajka, Piculi, Gučule, Pufte, Čifte, ne znam još tu možda neko, i bio je jedan klinac iz mog naselja koji je nosio te čuvene tebe vuke, to je prvi naš bubanj bio koji smo imali, to je bila ekipa neko, i Boja Živanović isto, i to neću zaboraviti, to je 15 ljudi ekipa od vas. Kako su ljudi reagovali kad su vas videli u hali? Pa znaš, ono, imao je te kontinuitet, imali smo mi 84. godine kup sa šeste sa Partizanom, tu gde je bilo opet mnogo đavola, ono, znaš, posle je uvijek to neko, neko utakmica se desi, pojavi se đavoli, neko, pojavi se momci koji je bio za Radnički, znaš, a mi smo bili neko, da kažeš, posle 13 godina, neko 20 i koliko godina osuženja, da donese zastave opet. Vedevilsa nije bilo taj crveni đavol, nego je baš bilo sve ono Vedevilsa. Mnogo je vremena prošlo, a i hala je bila mnogo punija nego sad, bilo je onako atmosfera mnogo bolje nego sad na takvim utakmicama. Mnogo više ljudi, bilo je po 3-4 hiljade ljudi u hali. Nije to mala brojka kad ti dođe nas 20-30, pa još bude 3 hiljade ljudi, tu je navijanje već bilo ozbiljno, mnogo ozbiljno navijanje. Prvo gostovanje đavola? Pa prvo nismo ni otišli. Kikinda. Oni su tu spremljali nama klopu i piće i ono, došli smo tu zezali se i bilo je nas 22-23. I kao nema za pola u klopu, sad neće da idemo. Ja smo sebi tu pojeli te sandviče, popili pivo. Šta je bilo, otišli smo kući, nismo ne otišli na gostovanje. A prvo na koje smo otišli? Bor. Bor, jedan autobus. I tu je bilo neka klopa i piće ovde, a uz put smo dobili neke lepinje, onako, ono, bola da ubiješ. Ono, smo i to jeli uz put. Bilo je tamo šta je bilo i onda se to pročulo po gradu, znaš. Od 50 sledeće gostovanje Užice, 300 ljudi u jednom se pojavljaju. Da, da, doći ćemo i do toga. Dobri hroničari naše tribine su uvek pokrenuli ovde. Da, to. Da pričamo. Pa, ajde da krenemo po spisku, da vidimo. A ne, vidi još nešto. Mi u to vreme kao đavoli nismo bili na onom mjestu koji đavoli smo tamo. Smo bili klinci, mi smo se nešto fokusirali i stojali smo ovamo na ovom drugom mjestu.
gde su kasnije Đavoli, gde su sad ovi naši jedna ekipa Đavola, bivši Đavola i reći kako momci koji gledaju Vernički, e tu smo mi bili na tom delu i tu nam je bila matična tribina nekih deseta kola, pa smo se te tribine otišli na sebe. Napravili smo neku veliku šetoricu, imali smo ogromnu šetoricu, nije mogla se razvući na istoku, pa smo neki utakmice čak bili na sebe, pa i tamo navijali, pa smo tako ono bili dva puta na zapadu, kasnije je jug došao da bude ono baš matično, pa smo se vratili na kraju na ono isto gde je i počelo sve. Znači malo smo i kružili po stadionu. Tražili se. A ne, nego bilo otvore stadionu, dođemo tu, sedne pet, tu i ti si onda tu, ono, znači nije bilo to nešto, pa mi smo tu. Nego gde se skupimo, tu smo je zato navijemo. Tako mi je to zrobio. Novembar 91. Užice. Tako su zapisali ljudi ovde. Pa vidi, tu Užice i meni je bilo čudno, onako došli smo posle Bojeva i tog gostovanja, misleći da će opet biti jedan autobus, toko i stiglo autobus ovde, međutim, pojavili se ljudi za pet autobus. E, onda je počelo to s tim što to, kako ti kažeš, je bilo lepše se živjelo, lepše imalo se novca, bilo je u fazonu, zvali smo auto saobraćaj, da će autobus i to je preko. Mi smo sami skupili onako, ono, između sebe za još jedan dupli autobus. Dupli autobus koji prima, naprema na igračke, sećate se njih, prima koliko prima, ili 80 do 100 ljudi, mi smo nabili 150 koji dresali u taj dupli bus i otišli s duplim i sobičim busom koji je bio prepun Užica. I kako je bilo Užica? I to je bilo, to je ono, posle toga jedno se samo doživo da beče i bude takav, da izađemo ono u gradu, da ono, bude zvezor cijel dan, s tim što u Beču nisi imao navijača, pa nisi imao ni problema, ono, ljudi te dočekaju, pa ono, a ovo je već bilo, ono, od početka do kraja haos, prodavnice, to vreme, ono, to je bilo normalno, duđe masa ljudi u prodavnicu, iznesi i odli, ono, nikom ništa, ono, to, milicija dođe, pa ko je, nije, niko će, oni su se kasno skupili, me, posle nas da će dođe neke, pa da, ono, kasno su i došli, kasno su se skupili, njih i nije bilo mnogo, nas je bilo i previše za njih da bi oni nešto radili, ali posle utakmice ispadlo to što je ispadlo. Milić je samo čekao da nas bio odvalio na nas, Stepa pokojni, iz Nabada neka policajca, on je cijel taj jedan autobus i cijelu noć prodao u Milici, ne znam ni što, kad su već njegu kapsir, jer ti ljudi su sedeli bez veze tamo. Oni su napali još jedno tamo kod te autobus, kod je pumpe neke užičke izlazne, tu je bila dobra tuča, tu smo ih rasterali, ajde za Kragovac, do Kragovica autobus jedno startali i imali, to je ono bilo zanimljivo, braću se dupljivo autobusom, 200 ljudi u busu, nema stakla zima, hladno, ono, pljuneš, ono ti se vrati pljuvačka, ono, nemaš gde, bukvalno do Kragovica stojeći tebi. Kada pričamo o tim početcima, koje su subkulture preovladavale na tribini u tom početku, koja se muzika slušala, kako se gledala? Ti si ono imao u to vreme, pa i sad, ja ne znam da posle toga se pojavio nešto, budu hipi i punk su ti bili pokreti. Ovo ti je muzika, ono su bili pokreti koji su vukali mnogo više od tih socijalnih tema do svega. Mi smo većinom otišli na malo žešću muziku, na taj punk, na taj ovaj punk, hardcore, ne znam, ni alternativu, nisu svi bili ni ono. Ali smo slušali da kažeš onako, ono, SPC je zahvala dosta tome, slušali smo malo tu onako progresivnu muziku. Znači, imali tu punkera u gradu, a ne toliko mnogo, a ja sam ono, ajde kažeš, među tim klincima prvi, ono, šišao muzikano, Parbus i ono, na stadionu sam bio teka trekci, ono, svi su bili normalni, ja sam bio tako, ono, s mokikanom i sa tim nekim, ono, minđušama, ponosivima i ušima i tako. Ali je bila dobra muzika i dobra je bila, kako ti kažem, koncerti nije bilo ko sad, ona je dobra, to se znalo, idemo na koncerte, dobro za svi. Ni uvijek je bilo onako da kažeš, baš dobro, žestoko. Tuča je ispala, kako bi je rekao, oni su u to vreme ovaj pokret bio jak. Sad, u Novom Sadu, većinom je bio onako malo više naklonjen ka desnom nekom sektoru, tamo ka desnoj strani, izašle su te generacije bez budućnosti, pa Vitra Neveda, bile su te pesme koje su kurale, Kragujevac, ipak bilo je ljudi, ne, i bilo je kod nas ljudi koji su bili u toj priči, ali nije bilo toliko jako. Kragujevac ipak pretrpao što je pretrpao i sad, da se dese te stvari, baš Kragujevcu nisu ni mogli. Oni su ovdje došli preko dana sa generacijom bez budućnosti, jedan, dva autobusa tih vanova njihovih, Zihaj, to što je već bilo po gradu, to se brzo pročulo i uveče je bilo samo
inicijalno hoćemo, nećemo. Tad grad nije bio kao sad, bio je složen, bio je dosta manji i izlazilo se od Bakusa do gore do Odiseje. To je ta neka bila kao pešačka, kao ovaj ruta gde se šetalo i odatle onda se do SKC ako hoće koncert ili nešto i vraća se Bakus Odiseje. To su ti neke ono, i tu se zatvara saobraćaj i to je to. Kad je ispalo, to tamo ispalo neke gluposti, bez veze, ispalo sve, bez rezanja, a od toga je neko došao dole i rekao, ono, došli neki fašisti, nacisti, bio tamo nekog, kad je neko, bio ko, Novi Sad, došao, Jureviš, da, to je krenulo cijelo grad, bukvalno, tad se kod pumpe radila ono ulicu i bilo ono, bila neki makanje, mi pre toga bi prosto ostavane kocke. To je bilo, vrata, oni su bili u dvorištu, u Srpicama i napolju, gađalo se, letalo sve živo, da se upalo tamo, letalo se u SKC, onda su pobegli jednici, nisu imali gde, zavukli se dole u SKC, onaj područni dole i dan danas stojimo PMR-pa i to su bili dobri neki 2-3 sata dok se murija bila sa ljudima po parku, po glavnoj gde već stigo, to je bilo baš prava tuča, ona ludačka bi učestvo bukvalno cijelo vreme. Bukvalno nije malo čoveka, mi smo sutra nanigrali proti Hajduka iz Kule, znači Kedači, i imali smo one beđeve, tad smo prvi put izbacili one beđeve, crveni džavove, ono, 9-0, 9-1, 9-2, nije bitno, tako nešto, to su kao bile časne karte. Ko ima taj beđ, on može dođe na stadion i ne plaća kartu. I na 9 utakmicu smo bili na sebi. Boga mi, tu noć, ta tuča, sutra dan, ja nikad više džavova u životu nisam vidio na jednu utakmicu. Čak je bilo na stadionu 5-6 hiljada ljudi, sebi bi bio puno, od jedne šipke do druge puno. Svi su došli na viju proti Hajduku iz Kule, baš zbog te tuče i još je neko uz put prodao priču da sledeće nedelje dolaze ove Jakuze. Pa pošto je bilo to sa njima na basketu, onda je, ajde da objedinio, pa i sledeće utakmice proti Napretka gde je normalno Jakuze nisu došle. Opet bilo onako na sebe u jednom ili po ljudi da navija za mene. Ali ta tuča je dovela cijel grad da navija sutra na Čekadaču. A šta je bilo na Napretku na basketu? Pa vidi, prva utakmica je, bila su dva baraža, prethodni baraž smo igrali sa Zdravljom iz Leskovca. Odem ja na utakmicu sa možda desetak ljudi, ono zezre s kog gledamo, samo jedno se pojavljaju navijači. Oni, Blue Boys Leskovca, tad su postavljali isto, imali su neki bubanj, lupaju, a u 11 sati si igrao u basketu, 11 sati na bubu igraš u Madriju, znači tamo je bilo, on, radnički subotom, oni ne idemo. Ja odem na bubanj, ono lazio i se tamo je došao, dobio jednom masa ljudi sa futbala, kakav futbal, došli navijači iz Leskovca, svi na basket. Navijer je ludilo i radnički njih je dužan pobedi i ode u taj finalni baraž sa napad. Prvo utimicu, bilo je 20-25 razlike za radnički, oni su došli, bili su čak na istoj tribini s nama, mi smo bili odbrani, mi smo bili na sredini zapada, oni su bili da su sad džavljeni. Napada moja da ih bije, mi skočimo za njih, da ih radimo. Bio je jedan njihov guz, da ih ne biju, da ih ne diraju, pa su utakmice, čao, ovi su, ne znam, bilo je 2-3 čovjeka, tamo niko ih nije dirao, sve čao, niko nije ne razmišljao, će treća utakmica da napravi sve to što je napravio. Za treću utakmicu oni su isto bili da su sad džavili na onoj tribini zapadnoj, a mi smo s namenom, jer je neko došao pre toga iz uprave i donao suzavac, donao divne bombe, donao neke baklje, rekao, ako bude se ranije baciti u tebe, izgleda je neko pravo da utakmicu, šta već se to znalo šta će se desiti oko toga. Mi smo bili iza klupe gde su košarkaši i Gosnići. Mislim i dan danas tu je Gosnića klupa, baš smo bili za njih. 20 razlik, jedno polovremeno za Radnički i Lagano i drugo polovreme počinje igranke i nekih 3-4 minuta pred krajem prelaze u Gosnu. U tom trenutku isto neko tani super, neko sam baci sve u teren. No oni to prekid utakmice, ludilo na suzavu, pola hala izašlo od napolje, ovi milicije nas izbacuju, oni pobeđuju. Teše se razliki, ne znam koliko je bilo i onda počinje ludilo napolje. Juriši svi nešto ih napadaju, ono što to je, gdje sad, rodo to je bila šumica neko, to je šumica, bila tuča, samo pucaju na njihova dva autobusa u ljudima. Bili se vrijeku za dobri, bila dobra grupa, bila, znam. Kuće samo zviždi i na kraju oni pobegnu u buseve, nisu mogli, bilo mnogo ljudi, oni se povuku u buseve, moj je rasterato i povuče ih na autoput. A džavoli odatle izađu i odemo na jezero dole, sad čekamo ih dole, kamenovanje, ludilo, oni su meri da sad nisu i dali, polomimo sve autobuse, oni zapale, a nas sutra dan 250 padnu moje. Da se vratimo na jednu drugu prodaju, isto koju su mi dobri kroničari zapisali,
u pitanju je utakmica sa Jagodinom i situacija da igrač prodao utakmicu? Pa nije jedan, ja ne znam, ja za jednog znam, ali više njih je prodalo, ja sam bio sam u vojci, pa sam došao, želim da je košao. I kaže, ajde prodijem u Jagodinu utakmicu. O, tamo, ovamo, uvod svega toga je prethodna godina gde smo mi igrali jedinstvenu SPV ili drugu ligu. I počeo taj raspad, bada su ostali Bosanci da igraju sam. Krene prvenstvo, prvi deo prvenstva, mi jedini bijemo čarik u Zenici. 3-1 ili 3-0. Bili smo drugi ili treći na trdu. Kraj, početak drugog dela prvenstva, počinju sranje u Bosni, počinje tamo rat, oni se povlače na igraju utakmici. Sad, sve te rezultate koje smo mi imali, da smo mi pobedili, zbog to se vada oduzimali kako se skidali bodovi. Jer jednom radnički sa drugog, trećeg sigurnog mesta, zbog tih bodova jer smo jedini pobedili u Zenici, svi ostali naši se gubili. Mi izgubimo ta dva boda, nije bilo tri boda, dva boda bilo, pa pripadamo ispod crte, umjesto budemo šesti da uđemo u prvu tacu, tu jedinstvenu ligu, mi ispadamo ispod crte, budemo sedmi i odjednom igramo barač za ostanak u drugoj ligi. Protiv Jagodine koja do tog trenutka nije postojala, zvala se Morava, pa te godine promenimo Jagodina, a cela priča je neki policajac, bio načelnik policije kod Zlobe, koji je u tom trenutku iz Jagodine postaje predsednik Kulturskog kluba Jagodina. Oni majstori, normalno, hoće da igraju oni ko Kragujevac, u to vreme nije se nimalo ničega ko je mi Kragujevac, jedan ga guramo, ide se kao u Jagodinu. Ja dođem, bilo, Boga mi peče sa autobusa Đavola, odem u Jagodinu dole, sve super, ono, 1-0 za nas, oni 1-1, 2-1. Padne neke divne bombe, ja se dođem iz vojske i oni mu hapse. Sad, opet ono što pričamo, mi se vraćamo, nije to bilo hapšenje, neko tu hapšenje, nego to ono, znaš, izvedu strane, prirabljeni tamo, državi, ja izlazim, nema igrač, nema navijača, oni po trenovi, a šta ću ja, mislim da je bio cecan sa mnom, neko je bio stopom za Kragovac preko ovoga, ovoga sa vrti. Ne ide pola puta da zaustavim u autobus, autobus igrač je radnič, ko vraća se mi u bus i taj igrač neću da ga imenujem koji je tada prodao, kao jeste sigurno, sedi u steka i sedi tu i pričamo mi šta bilo, ja pričam tamo, bi rebe za one dimne bombe, ovo ono, jedno ćemo imati u Kragovicu. Utakmica u Kragovicu, mi dolazimo na istok, ne dozvoljavaju se da unesemo zastavu, znači nema pojma. Bilo 200 divnih bombi, divne bombe oduzete, sve je oduzeto, morje, znači je rigorozno, to je tako. A ja iz Jagodine došao pet autobusa, oni su bili smešteni na jug, u gospodinu, da ih pora. Stavio ih na jug, prvo polovreme 1-0 za nas, drugo polovreme 2-0 za nas, penal za nas, za 3-0 čovjek maši penal, oni daju gol zadnju minutu, kako su ga dali, nije bitno, nije zadnji, ali kažem, ono 2-1, ide se u produžetak, nema produžetak, kaže penal. Isti čovjek koji maši u igri penal, maši penali na, i u tom baražu i mi ispadamo, odlazimo u treću, neku ligu, ko zna kako je taj to. Te godine se učavljamo, ja imam gola 93. na četvrtu, to je Javor i Zvezdara su tu ušli te godine u veći rang. Kikinda igrala, ne znam ni ko je bio, to je bilo, brate, ono, mi jedno smo se ispasili da ne ispadnemo iz te ligu, no to je ta katastrofa, a ja bih jedna gora na gore, ona je neki pazon da budu neki veliki tim, ono. I taj igrač koji je prodao, on je vado odatle, ne samo on, nego svi oni zajedno, koliko je bilo tu u klubu, odu za Banjevac igre. Jer Banjevac, kasnije u toj priči saznam da je on bio umešan u sve to, da se radnički saseća, da Banjevac istuđe, te godine i Banjevac iz neke tamo seoske lige, stigao do druge lige tadašnje kao neke Srbije i Jugoslavije. Kasnije smo jednom sedeli, on je došao kao glavnog gajbu piva tu kod kuma tamo na ulici, kao ljudi vi dali mene kao krivite, ali ja kao nisam prvo protiv, mislim, ono znači, nemojte kao ono, međutim, i da ne zna se da jesi. Nema, i posle toga je bila još jedna utakmica, nije bitno da je on učestvovao, tako da 100% jesi. Spomenuo si raspad Jugoslavije, početak sranja, ratove. Reci nam nešto malo o sezoni 92. na 93. To je sezona bez navijača. A ja sam došao te godine iz vojske, bukvalno, ne 92. na 93. 92. je bio taj baraž. Mislim, 93. na 94. je bila. Bila je 92. i 93. do pola, a pola je bilo bez navijača, već je bilo ono kraj.
jer ja sam otišao u januar 92. u vojsku, mi smo 91. imali utakmice, imali smo i neke gostovanje, imali smo Čačak, sami smo išli za Čačak, imali utakmice. Znači, 92. polusezona ništa do Jagodine, a posle 93. na 94. bukvalno niko nije ni dolazio. Gledao sam ja, bi se sve utakmice gledao te sezone, dolazili su iz Ivanjice, došli jedno 15 autobusa, Mislim, ti Demima i Gruja, mislim da je okačao neku sliku, da je on pogrešio datume za te utakmice. To je stara radio televizija Beograd, to je sad ovaj Kragovečko studio, imamo te snimke. Pobedili smo Kikindu 3-1, bio je dva autobusa iz navijača, ali Vukova iz Kikinde, koji još dolazi su na veći Zvezda, isto bilo 7-8 autobusa. Budućnost Vujić, bilo pola stadiona bilo izvaljeno, odnosno bilo 5000 ljudi izvaljeno. Tu, te godine bukvalno niko nije ni dolazio u ponovu na nas a bilo je mnogo navijačkih ljudi. Koliko je bilo naših ljudi na ratištima u tim vremenima? Pa bilo je dosta. Bilo je dosta bilo je dobrovoljcima, više nego aktivne vojske. Ja sam bio aktivan vojnik, četnik je bio aktivan vojnik, a ovi su bili ono koji su šli dobrovoljci. Bilo je baš podosta je bilo ljudi. Ali sreću niko za razliku od bombardovanja, niko tad nije poginuo. Bez bombardovanja ni druga priča. Bilo je dosta ljudi. Završavaju se ratovi s početka 90-ih, šta se dešava s gradovima? Pa ja prvo, znaš, kajka, nisam nešto bio zainteresovan da idemo, međutim, vidim ono izbacili tamo, to nije kao sad, nemaš te dobro, nemaš ništa, nego ono izbacili negdje neke televizije, RTK, mislim, tako nešto, je kao, ide se za Kraljevo prvo. Ajde ti. Ja opet dođem po jednici i budem najstariji, ono, prosek, 14 godine i ja. I da ne računam ove petu se, čikanunete ovih par ljudi, bio je Ceca sa mnom i Jaca Štak. To je bilo tih starih, pojavljaju se klinici centralne, to se sećam, Rendar i ovi, pojavljaju se neki momci, ovi, ja mislim, nemoj se sjetiti zastave, oni su bili tu polusezone i više ih nikad nisam vidio, i što je bio kuriozitet, to sam ih zapamtio, tad svi klinici su nosili radničke cipele i radničke pantalone. Znači one plave radničke su ona bretele, znači bukvalno njih koliko je bilo ih stotinak, svi su bili isto uvučeni. U Kraljevu tamo ono 1-1 bilo, tu smo već napravili ekipicu kao ono bilo da idemo dalje, da jurimo. I već druga utakmica na stadionu bilo 5-6 ljudi. Znači nisi izgubio u Kraljevu, a igrali dobro. U Kraljevu su nije odmah znaš kako idu priče, ovo ono. I skupilo se odmah ljudi u Kraljevu, nije bilo problema, oni tad ne znam što, ali niko nije dolazio da ih gleda, ono tako da smo ono, bili tamo zezali se i krenuo je to, eto. Da kažeš, sljedeće gostovanje, mislim da je bio sljedeće gostovanje, posle toga je bio Kostolac. Ne, to je već išlo 7-8 autobusa. E, posle toga je bilo ono čuveno prvo Smedeve, koga se već ko seća. Tog Smedeve se već ko seća, bili smo na onim limenim tribinama i bilo je 6 autobusa iz Kragovica, a ostalo ispred Krsta ljudi za još jedno 7-8 autobusa. Koliko je naravno bilo. I to zadnji put se sjeća da su to bili busevi, da su bili oni tapacijevi, ovi pravi busevi, što je za ono Međugorje, ti su nas vozili u Smederevu, oni nisu imali navijače. Znači, tamo je bilo ono brdo s onim ovcem, što smo ih stavno zezali, tribina jedna gde smo bili mi i druga tribina gde je bilo ovako. Pa nije neki veliki broj ljudi bilo u njih, da ih to neko gleda kao ono. Dakle, to je naše prvo gostovanje u Smederevu gde oni nisu postali. Realno. I redko ko se seća, jer sve meni i sene niko nije išao na to gostovanje. Bili su klinici, bilo je ljudi, ali niko nije bio dovoljno da kažeš ekipa išla pa ono našla. Samo smo ja i sene bili sa ovim klinicima da navijem. Isto je bilo, mislim, 0-0. Nije 1-1, 0-0 je bilo. Posle utakmice neki prozor na jednom autobusu je razbijen bio. Kako to gađe, ne znaš kako ne zume, pa prolete u kamen. E, to ti je bilo sve od incidenta. S tim da smo i tu utakmicu u Smederevu, smo šetali tu oko njih tribina, oko stadiona. Nije bilo nikoga. Bilo je ih koliko, 6 autobusa iz Kragujevca. To je ljudi. Prva bakljada, Đavola. Lajkovac. Lajkovac u Stanku i Donom Bubanju. Da, Bubanju su nam pogonili navijači Pauka.
pokojni Stanko imao firmu Grčko srpsko prijateljstvo i taj Grč što je dole sa njim gradio zajedno, su tu firmu zajedničko mi je bila, taj Grč je bio neki vatreni na Vjet Park. I Stanko mu pričujemo tamo klinice na Vjet i ovo ono i ono vati Grč i skupi tamo palkovi navijači, ti njihovi, skupi neko, misli grupa, nego skupe tamo, oni i pošedno na dubu. To je prvi buben dole, hoće da lupa, Aža jedini koji se javi, niko ne navijača kao jaču, i on, oni su komši i gore, dogovaraju se njih gore, i on iznese pet bakli. I sad, do ono, ne bakli, ono, Jupiter ti bile, svi gledaju, pa sve ono, ja sad, ja bi on zovu mene, ti si ovo, kako je, kaj bre, ove su, nisu na potez, nego na ono, kresilo. I ono i doktor se to ispregledamo, ono i prvi put smo lajkni su pali, bilo je 1-0, mislim, za njih da je bilo, ili 1-1, ne sjeća se ta čovje rezultata, to su prve batke koje smo pali, ali baš batke, ono, bilo kako je komadi. Kako je bilo se ta batka? Ono nisu, ne, nisu, nije niko to. Znači, to ti nosiš batke na ruci, ono niko to nije bilo, ne. Čak se kod ove gimnazije dole, ono i prva onda trafika, onda je baš preko puta ovog, tu se prodavale ove bakle. To smo mi za sajte kupili bakle. Bilo je 3-0 ovde za nas bakljade, to smo kupili bakle. Bilo su trafici ovo, na pultu bakle i kupiš je. Nije moje to kao sad. U to vreme si imao svaku utakmicu, znači uvijek pođe 4-5 u domu sa nijedan, nikad se nije vratio na vreme. U Lajkovcu, jedan otišao na jednu, drugi na drugu stranu, oni onda mi celu prodavnicu i prodavačicu, bus onda nas privedu do ona, bio stigli kući u 8 i stigli u 1 noću. Znaš, tako, to su ti ovi tamo u žabarima ježa, dede sa štapovima bili, ti spao iz autobusa, mislim, tu tako neki ono da ne bilo, svuda su se dešavali, znači ide autobus i i bila je totalna anarhija, nijedna trenutka, ne mogu ti opišem, ne, idemo kao za negde, ono, morja ti isprati do Batočine, ti sad vidiš, pa posle tamo to oni se očekaju na ulaz, nije bilo ko sad, ono, pa te prate, pa za plavi ulici, ono, pa sad ti negde staneš na semafor, ona tri autobus odnu, ti ostaneš u sad premeni za njih, jer dok prođe tamo samo već, ono, tu si non stop imao nekih, ono, dešavanja koje, ono, s tim što u to vreme, ako ćemo pošteno, taj požave za 2012 autobus je stavno volio da ga spominja, u tome što to najviše ljudi koji su na gostovanju. To ti je bilo ludilo, to su dupli oni autobusi, to su bili prepuni autobusi, bakljada tamo, havarije, koji haos bio, jedan džove, mislim, pijani da je dao go za nas, a Pajić nam dao, pa posle smo ga doveli kod nas u radnički, e, tad, no, pa te, to ti je bilo opšta anarhija. Svaki autobus je za sebe, svi su za sebe, ono, skupio se par autobusa, kupi se vinja, kupi se pivo, to uneseš slobodno, onako to, klinci su ovde, pezusi su ovde, ovi matorci ovde, ovi srednji ovde, svako ima svoj bus, nije to bilo ni da ti nešto raspoređuješ, zna se svako gde ko ide, ono, svako sa svojim, ono, znači, nije to bilo neki veliki filozofi. Anarhija je totalna, ta anarhija proizvodila haos, kao na jednom autoputu, kad su nam istovarili ceo šleper cement na autoputu. Kad je prestala ta anarhija? Pa znaš, ono kao rastiš kao na Rečke grupu, u početku smo bili na Rečke grupa, znaš, pa onda malo ovamo piše se o nama, pa se čuje, pa pričaju, pa onda ono, znaš, neki drugi te zovu, piti i kao polisi, ako se to ono pravili, poli Kragujevčan i ovo, evo onda poslije dođe do toga da kreni neki pritisak i milicije i svih na tebe, pa onda oni zovu tamo iz Ugre, pa kada smo 10 autobusa ljudi nemojte da nam ono, znaš, vaši 10 autobusa, jer ti nije nego ovo dve prodavnice, odete ono, kapiraš, ili neka pumpa, jer tamo ono radimo su, mislim da su odevi ljudima, kaže čovjek jede, onda se okrenu se nema će vapaju, to ne kuće vape, brate, znaš, ovo i seku kablove, da ne zovu kao telefoni milici, ono i sekli i ove, od antene, ne možeš gledat ovih televiziju, mislim, da ono, znaš, onda ti ljudi zovu, ne mojte, stanite, sedite, pravite, daćemo vam mi i baklje, daćemo vam mi i zastave, nije problem, nemoj da nam pravite tri put veću štetu, a kad si ti počeo onda da malo dovodiš red, onda neki ljudi koji su u tom trenutku dolazili, jer je to bilo čist hobi iz Evancija, su vremenom batalili, jer on njega nije najinteresovan da vidi, ide ovaj s nama ukrao pileće supe. Pita ga pa onda, gdje si, kao ćalio mi poslali sela, stopirao sam i pa me,
kako ti se šalje ti sjevi hajmo to šeli gotove supe i vegetu i sela, koje me se bavaš, ono, znaš. E, ti ljudi su počeli da ono, a mi smo malo, ajde, ono, jer bi ja to sam, znači, naša firma bila dava, bi autobuse, sve, ti polomiš autobus, gdje ni to je bilo, ti moramo malo se dovedu do reda, da smo doveli do toga da ko polomi bus, ne ide sljedeće gostovanje. To sigurno bi najbolje se desilo da ono staklo razbiju iz popa, iz prozora, tamo je bilo i ti u sljedeće gostovanje i sam stađi. Ali on nije bio od onih da kaže ja neću vidjeti, ne, našao prevoz pa došao vrati da na ono na sljedeće gostovanje sam. Pa ti onda posle kažeš je vidje svoje, ali ovaj ludo će da ide, vraći ga s nama je vidje. Ima sve svoje, ali moralo je da se, kada više nije to bilo, ali to je bilo više da radi. Morao si, ako si htio da budeš navijač koliko toliko, da ono već ne dobije neku fizionomiju, onda si morao da, da kreš te stvari, da sprečavaš. I koliko je vremena bilo potrebno da pa Boga mi, sve to ispreša? Boga mi, Boga mi, kad se setim i kikide, mada gledaj, kad ide mnogo ljudi, kad ide masa, ti ne možeš ti da izigravaš sa tu nekog ono velikog svijeta. Ponese nekad i masa od kikida, ona čuvena se ono iskinanje tablice i ono, ono sve. Ti to ne možeš da, ono, to ti je milicija zaustavila 20 autobusa, zašto, 1000 ljudi, 10 kombije iza, to ti još jedno, 200 ljudi, 20, 30, 50 auta, koliko je bilo, to je jedna masa, koji jede nešto, ovaj radi, pa pola njih radi istu stvar, ono, znaš, ono, i ti koji nećeš, pa ideš tamo negde, ono, ko, kao vidi ovaj, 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 uzvo, ovaj, ga slikamo, kao, ovaj, ovaj upalio, baknu, popalio, tamo nešto, vi kao ga slikamo, ovaj. Poslije kad vratiš sve sad kad vratiš što jeste bilo lepo i zanimljivo, koliko je bilo korisno i štetno to već Kikinda, pogotovo sveća se mi ulazim u taj kapić i sedamo i naručujemo piće i u sekundi gledaš stampedo iz jednog 10 autobusa koji izlazi svi u taj kapić ulaze i izlazi na stroje, sedimo i ljede pijemo pivo i ono nema ništa u kapiću. I ovaj kaže, sveća se Petroni i kaže, i da platim, on kao šta platite mi sve, ja moje plaćam. I on plati onda tri pivo što smo mi pili, a on mi onda mi sve, smo ušli i izašli, da, ko će to, ni Milići, ni ti bilo ko, da. Tebe samo ih odvedi do stadiona i staviti na stadion i to ti je ono maksimum koju uradiš. Uvijek ti ne možeš, ali smo ipak oko toliko, ajde, napravili smo neku priču. Da to bude ipak ono. S tim što smo imali, nije para, nego smo imali tu nimalo posla, da smo bili na tom zemlju. Sad ljudi je radi, svi si imaju posla, ti si sad imao tri kapane gdje si sedao. U svako dobro dan i noć ti si mogao dođeš ti da nađeš sve informacije i gdje si ide i kad si ide i ko ide i što ne ide i što ide i uspud da popiješ gaju piva, nećeš ovakve i ko platio. Bilo malo onako da kažeš, drugačije je vremeno, nije isto. Se vratimo malo na te predratne godine. Kakav je bio život u gradu tad, znači do pa, do slušaj, rada, kako od 87. do 91. Pa prvi put sam gledao kud idiote, mislim 87. godine ovdje, bilo je 3.500 ljudi na Sivicu. Ti sad da dovedeš kud idiota, primjer, da je ovdje ne bi doveo 200 ljudi, primjer. Tad je bilo 3.500 ljudi, to ti sad dovode ove neke zvezde na Beđenju. A Kragujevac je važan za taj kao neki alternativni grad, ono, znaš, tu je Smak, pa onda posle toga se pojavi Ruja sa Krbom, ona šipao je taj studio, dolazilo ti pola stare Jugoslavije da snima kod njega te demo snimke, znaš, i odmah se vezalo to, znaš, tako kod jedna deo te Jovke, na primjer, iz Kraljeva, Panker, oni žive u Kragujevcu zato što tamo nije moglo, znaš. Opet sve se vezivalo Kragujevac, i imao si jake scene, Palanku, Smederevsku Palanku, Veliku Planu i Petrovac na Mlavi, gdje su isto kud idioti cirkulisali. I to ti je bilo ono, znači, ako nisi u Kragujevcu, onda si u gimnaziji u Smederevskoj Palanci na koncertima. A na osnovu su bili koncerti. SKC je bio mjesto gdje ti imao nekih 2.500 ljudi moglo da stane. To je ona bela zgrada sad gdje je gore na Skrcu. Tu je bilo ograda, ograđeno je bilo, imao si veliki ogroman video film. Zoća Panke, pusto muziku, pusto filmove. Sedeš, gledaš filmove kao u bioskopu, leti, veliki šank, piješ pivo, velika bina, slušaš muziku kad ima, kad nema, noće pusta, nešto. Uvijek neko dešavanje i u to vreme Kragujevac je stvarno bio onako što kažu, baš pravi onaj alternativni grad, bez stida, bez srama. I većina sve te radničke djece je slušala tako neku bolju muziku, znaš.
sad gledaš ovakve ili slušaš cecu, i nekad si gledaš ovakve ili slušaš neke boje, ili idioti, razlika velika. Ku lađa je Jever bio? Da, ku mi je bio, babo je vrebe više, znaš, ali imao on ću jedno anegdota kao ku mi idemo u grad, kao idemo, znaš, nismo tad bili kumo, već kao, ajde nalazimo se tu i tu, sad mi svi ono kao nešto se picnuli, pa, znaš, ja Martinke, ovi neki patik, jedno, kada vas jađa, vrati bunda, goji bunda, ono da se vidim tada ono prodiđi, kada je bilo, vrati pobedio si ono, u sred grada, onako bundi go, onako šeta, ko boli ga ovo tebe, jebate. Eto mi taj vrijeme je bio tad, isto i tad u početci bili oni, baš se to ono malo ono bio, posljednji dni vana se pojavila i taj neki pa zomp. Bilo bre, bilo je sasvim drugačije u odnosu na ovo sad. Ti sad i ne možeš da slušaš to. I tad u to vreme kad kreneš od zgore, na primjer da se je na dole, svuda ti je bilo uživo muzika, svuda je bila rock muzika uživo. Znaš ti, ja izlazim u zavu. Svuda ti je bilo taj neki pol, ako nije rock bila crvena jabuka, najdjelje je bilo, znaš, ali ipak... Da, svako nešto slušao. No, mnogo drugače je bilo, znaš, nije kao sad. Još jedna stvar, ovo, vraćam se na ovaj koncert GBB-a, tad je bombaški protis bio predrufa, je li Ljubo Pejdo tad pevao i on je mjesto bio crveni, on je bio deo crvenih džavola, daj malo nešto. Bombaški protis nije bio predrufa. Nije ni bio koncert. Oni vratno to neki drugi. Oni su krenuli, bili koncert i nije bio, a Pejdo je Ljubo, ja kad sam došao iz vojske, mi smo se znali pre, on je bio s nama kad smo ono od početka, jer se družio s ovima sa Bumnjako i dobe sa šta je. Ljubav, ja nisam ni znao da ono, da bombaški prati su bili klinici, onaj Marko Stojilović i Andrej Marko. Andy. I da, Andrej. Andrej i Pedro, a Andy je upadao i s njima, Andy sviraju sa nama u Pundrovcima, a mi smo pre toga imali treći rek. Hvala o tome. A mi smo imali pre toga treći rek su bili i ono, Džavoli, bili smo punkeri, nismo bili nacisti, ali bio treći rek. I svirali smo, kao imamo čak i demo snimke, neke ne mogu me nađe, samo posjetili. Trećeg reka, snimali smo kod Mikije Dead Rockera u studiju gore to. A kad sam došao iz vojske, Ljubo je već ono, tad je bio bombaški proces krenuo, tad SKC zatvoren bio zbog onog, kad je Nemanja Neca zaklao step u konju Bogu Štužicu na Vol Pandora, a i Nemanja je crveno džavo isto, u nekoj tuči njihovi tamo je već ono pijani. I tad je SKC zatvoren, tad sam ja upoznao malog Andreja i Marka, oni su baš bili klinici, ono je se znao Markovu sestru, ona je bankirka, a njega nisam znao ono, bio je djeteta, znaš. Oni su 78. I Ljuba je sa njima počeo da peva u bogoškom procesu, a svi oni napravili se oni jedan bum lepo, znaš, onda je Andy Mion sa njima bio i sa nama i sa njima, ovamo tamo, pa oni izašli ste, a oni su ostavili, jer su kod mene u podrumu jedno vreme svijetu, vežbali. Ljuba je koliko trajalo, to je vjetanini mnogo, bobački brotac, mislim da je dva dema izbacio i tri. I onda je ono, a Ljuba je ostao da gleda i samo da bi se išao i dalje. Ovi klinici nisu, ni Andrej, ni ovi, njih to ne interesuo. Oni su zemljali ili? Pa nije, oni su bili druga pela, brate, druge peče. To je u to vreme već počelo ono što, realno, nama najteža druga bilo ono, ako imaš sintelan, to je bilo ono, daj pivo, a sintelan bežno budalo. A poslije već krenulo ono što se meni nije svidjelo nekima, jeste, otišlo je tu nekim drugim pravcima i smerovima, pa mnogo ljudi je otišlo i na tu stranu. Znaš, nemaš ti na pa ljudi dohvate sve i svašta. U svakom slučaju, Kragovac, kako obrneš, nekad je po tom pitanju bio, kako ti kada moj brani pa Ivana, te moja iz Čačka drugarica, kada je došla ovdje, su te brane samo došli zbog toga. Kragovac je ono, znaš, kao, tamo u Čačku njima pojem bio dođe su te brane zbog dobre muzike i dobre zezanje, znaš, po klubovima i to. Nisi ima, sad, obzbeđenje su ti bila obično po tim kabanama, kabane su ti bile na obodima grada, po ovim lokalima, ne, gdje si u to vreme imao obzbeđenje da to bude, ono ima onaj cepa karte i tu je, ono, znaš. A nije ti to bilo ono obezbeđenje da te nešto sad neko udavio? Ono što nešto prvim po geografiji, znaš, i tu smo bili ipak i kod Talasa i to, znači, da smo bili avangarda, osim Cigana i Grobora, realno smo jedini to radili. Pa, slušaj, nije čak taj Talas izašao... Pre Cigana, pre punih primjena. Da, da, izašao je pre toga, zato što je Dejan Daj Go, mi smo predavali onaj Daj Go ovdje u Kragovicu i on imao ideju sa timom, ono, pravi taj časopis i mi smo s njim. Povezali sve to, neke knjige, nešto on to štampo, ne znam, ja prevodio, to nije bilo toliko, što bi ja rekao, u boji bilo crno-belo većinu na tih fanzini, ja sam tako zaludio da napravimo fanzin, da je ono, a Lazet je bio više taj
da pravi neke koreografije nešto, ali bio i on, ako nije po njegovom, ne može da bude koreografije nešto. I mislim da je čak i pre i Kindi i one velike koreografije... Šumadni i Zagranđovac, čini mi se zadnji kopac smo ulazili, jer su bile na trake. Trake su one bile, one kao Argentice, one trake, to je bilo tad, pa je bilo još jednom, tebi su ovi centrali neku koreografiju koju u pozvonu oni su donali sve to i Laza je rekao, koja, ne može ne kao ja bi... I onda dođu kod mene, ono sam plaću, rekao, mame, ovaj ne da, ko je da, Laza, najde me, pusti Laza da pravi koreografiju, znači, i onda su napravili neku sa nekim najlonima i nekim stiroporima, nije bilo nešto, a posle toga su napravili jednu drugu istu sa stiroporima i onim crvenim najlonima, ono je jedan crvo, ono je taj već bila mnogo bolja, znači, to su bili neki, ono, znači, oni to pokupe od koga tamo, tad bio Ciao Tifo samo, znači da skupe tamo Ciao Tifo i ono me italijansko, ono kako se zove. Super Tifo. Super Tifo, to, pa su oni to nešto videli i pravili, ono, obično oko koreografije tu je najviše volio reda da se bavite, oni prve nalepnice, ono radi o crvenim džavola, to smo delili uz prvi broj, onaj časopis radničkog, dobio se oni prospekti koji klub delio, klub je svaku utrnicu, tad to radio, da sam ja posle 2000 i neki isto to radio, klub je radio prospekti. Kod tada su prizme su štampare, to su bili prospekti u boji, program, igrači, sve ono, i to svako ko kupi kartu na stadionu dobio je taj program, ono, da vidiš ko ti igra utakmicu, ko je igrača, ko ti je protivnik, koja je sledeća utakmica, to je klub radio, onda smo mi uz taj časopis delili te programe i delili smo kao, ubaciš po nadopnicu svakom. Imali smo i tu u jednom, smo imali nagradnu igru, i Špilj je dao, seća se onaj kompas dao putovanje na Koponik 7 dana u njegovim apartmanima tamo. Sam stvarno 500-600 stigao onih odgovora tamo svega i ko će izlači, ajde Nataša, sekretarica iz kluba. Žena izlači sad prvo druga nagrada, treća nagrada lopta, ne znam koji dobro, druga nagrada dres radničku, ne znam koji dobro, prva nagrada žena baba, ač. I sad ono ko će ti rađa, sad će neko kaže na mesto rađi, pa se nato se izlači rađa, pa će kako, kaj mu zmije, ono izlačeo nismo mi, pa se, nima jedan više rađa, 600 ljudi. Kako vidiš budućnost naše grupe, a i generalno sad više Jugoslavije nema, tako da kažemo srpske scene? Da li je budućnost svetla ili nije baš tako? Da vidi, ovaj Kragujevac je malo specifičan i to mislim da se nikad neće promeniti. Sa rezultatima ide uvek ide neka, ono da kažeš, i euforija i neka masa ljudi se pojavi, ono, neka izvuku se, ono, znaš, pojavi se, već desim, ono, mi smo došli 5 godina u utakmicu, ljudi se opet pojavi, znaš, ali, ono, znaš, prihvatiš ih, da, tu smo, naši smo jebili, takav smo grad, takva smo sredina. Svaki put posle tog pada je dolazilo da bude još bolje, još bolje, još bolje. U suštini, nema tu svetla, ne svetla budućnost, nekim gradom, sa decom, ja vidim sad neku, kako bi ti rekao, mi smo bili prelazno rješenje, pa smo malo učili neke klinice, ono, neki su ostali s nama i ostali su pravi džavoli, ono, pa su došli još ove generacije još bolje, bolje. A mislim da sad ova neka naša djeca, gledajući moje dete, gledajući Borku, ili ne znam, već gomile tih klinaca, to već postaje nešto što je ozbiljno, to ti je neka, ne, makar, budu sve pa budućnost, nego, to ti je neki, ono, okvir za budućnost. Da tu decu na vreme, to su klinci koji su rođeni kao navijači Radničkog. Kanalisati ih sad je, kad ja mom detetu kažem, ja ću još ovom kad neću, ne zanima. A on dođe meni pa kaže, sutra utakmicu, ponedeljak je imao grama protiv DSC. Znači on zna bolje nego ja kad su utakmice. To su ti koje treba ono. Nije to sve to budućnost, to je neki prevelan proces i tok, ali trebaš raditi na njima. Znaš, nije to samo, znaš, dođu tu pa posle po odmah. Evo ti što su zato što nisi radio na njima. Ako se radi sa tom decom, mislim da sama grupa imaće napad. A što se tiče scene, pa ne znam. Ne znam, meni je žao što su se napravili tamo Subotice, nisu ugasili, nego sve to ono, znaš, ako nema tih nekih ljudi koji još se bore tu malo, to je ono, čabar, gotovo. Ali činjenica da u Srbiji, pa ne znam, nešto se ispravila država sa ovim zadnjim situacijama, više nisu nije jasno. Tako da ne vidim neku veliku budućnost za trenutno tako. Ne mislim da su krivi tu ni veliki, neki ni mali, ni ovo ni ono. Krivi su ljudi koji tamo gde treba da budu, nisu.
ima tu ili ne znam, đavoli, zemunci, ko tu još ima da drži tu, da kažeš da su malo počekivni, opet se drže, kako god da ima ih, skupe se, ono, znaš, a neki grupe jebote, ono, pogledaš nema ih. Štete da ih nema jer su bili tu, od vajkad je, ono, postoje. To je više ko meni do ljudi koji su oko toga. Koliko bolje, toliko bude i sve. Koliko ti imaš volje da animiraš to je, te ljude da, da animiraš i ono, to, to ide tipu. Đavoli po meni se rezultati koji su imali sa svim slobodnim brojkom i sve. Čak i mi kao klub imamo neko, ono, meni se ne sviđa brojka na stadionu, ali ovo odreća brojka, kakvi drugi klubovi imaju ovo. Mislim da smo drugi, treći po brojnosti ovoj ljudi. Što po meni čak i puna kapa. Žao mi je malo, obično rezultati ove godine i bolji po meni lepši klub, ali odavno nismo igrali ako lep futbol, žao mi što malo više tu nije. Kažeš ono, homogenija, ono, ja ono će dođe 300, 400, 500, ali zapad ako ne dođe 5000, nije 300 kad imaš na zapadu 500 i 500 džavola. Te zapad treba da ima 50.000, da bude 800 džavola, onda je to neka ono, a kad imaš isto na zapadu ljudi koliko i džavola, već negde neka relacija, neko džavno, neko tamo gde treba da bude, ne postoji ili ljudi ne dolaze, ne. A sa druge strane, kar tako ne prodaš, opet si u minusu, u minusu kao klub. Šta znam, jer ne znam, Kragovac kaže ti je specifičan, a treba ti neko novo cad igra onaj kup, dođe 3000 ljudi, znači može. Može, da treba malo još, ono, ne znam, ne, ne, nešto mora se raditi. Ako se ne radi, ne možeš. Pa sećamo se onih utakmica košarkaških protiv FNP-a, gde je puna hala bila pred 7-8-10 godina, a nisu sa druge strane ni cigeni, ni grobari, ni vojni. Ti sad i ova utakmica pokazala kad suši da može. Ja, ali se ovaj Srećko Cimo više zvao, molio ovamo na ovo, pa dođu ljudi. Za početak moraju su tako, posle, kad vidu rezultat, pa ti ljudi dođu pa vide, ej, pa ko je onaj, onaj Čolović, ili dobro, neki, pa će doći sledeći, kuda ga gleda, znaš da se ne zna. Kapiraš? Ali mora se raditi. To isto ima i oni, to mislim čak, mislim što se cijeli svih navijača tiče, to je sve potiče iz kluba. U klub nema ambicije da to radi. Pa te, mi ovo što radimo, radimo koliko možemo i držimo. Ali klub mora da bude osnovno sve u tome. Ja uvek smatram da od kluba polazi, pa onda su tu normalno navijači za njega koji ga podržavaju. Ako, niz, ako oni naprave nešto navijači podrže, to ti je već duplo više. Ne samo navijača, nego i tih običnih ljudi koji gledaju te. Za Kragovac mi nije strah, ono, znam da, zna da smo čudna sredina, ali se pojavimo, ono, kad smo vjerujem je treća liga tamo, ona iz Viš, pa nas bilo po 10.000 dođe, ono, znači, treba biti utakmica, ono, gdje se pojavi ljudi. A ovako kao u Srbiji, ne znam šta da mislim. Pošto si spomenuo da sa decom treba raditi, kakve utiske vučeš sa tribine koju smo organizovali na stadionu, kada si najglađu, najglađu učinu? Pa dobro, mene se tu zbude, znaš sad ja onim klincima pričam, ona, mi se javljaju sad Čikavane, Čikavane, da se mi zovu Čikavane. Pa zbudili ste me malo, ja sam očekivao vas, nisam očekivao decu, znaš, ono je lepo, pa slušaj, samo tako, ništa drugačije. Ali to treba isto, što meni upada u oko, u oči, to treba da se radi sa decom u klubu, koje treniraju tamo. Mi smo nekad, dok je bio onaj lokal ovde kod parka, treneri su dovodili ekipe gore, pa deca uzmu dobiju neki dve šale, ono, pa se s njima sedem, pa se priča, objasni se. Vi si na radačku, znaš, kao što smo ovoj deci objasnili, objasniš ono i tamo, jer je ova deca navijaju za njih. Vi ste imali slučajeva da su neki igrali za kluba, a odu na druge tribine, znaš, i to je minus. To uvek napravi neki problem na kraju. Ali u sve u svemu mi smo dobri. Dobar je kraj, sve za zemlju. Ja sam uvijek optimista po tom pitanju, pa ono nemoj da... Čašu. Da misliš ono. Pa mora tako, ako gledaš negativno i vidiš ne valja ništa, onda brate, džoveš, to smo to i radili sve ove godine. 100 godina kluba, ajde kaj, nisam razočaran, i jesam, ono, ono, pošto po meni 100 godina kluba se ne priprema u godini kad je klub, nego se priprema 2-3 godine pre. To nije veliki bio proces da se uvedi sad, manje više to kakve su i situacije bile i sve. Žao mi je što nije krenulo to od početka. Klub je osnovan tad kad je osnovan, nije ni sačuvano podataka o tome. Nije još kasno da se uvedi nešto lepo, mislim, nadam se da će biti da se napravi nešto kako treba, malo na simbol sad vidim i ovaj turnir sa ovom decom je zbog ove situacije, sputano je sve to.
Ali ima dobro, evo, koliko imaju 6 meseci, za ovih 6 meseci mu se napravi jedno 3 meseca udarni da budu, da ono klub izađe iz tog okvira, da kažemo 100 godina niko ništa. Znaš, Niš, vidi, pa sami se momci bore, ali napraviš nekoliko stvari, ono, moraš svaki mesec po jednom kad bi radio da držiš tenziju, da ljudi to vide, da ono, znaš, možda bi bilo i drugačije, oni to valjda bolje znaju od mene, jer ja nisam ni kompetentan, ali kažem da sam očekivao da to bude još prošle godine sve, ono, i da samo idemo. Samo da odrađuje svako od nas neki svoj deo posla, ono što kažemo da možemo i da se to održava. Mislim da to nisu čak i neke velike financije za neke stvari. Od nekih tribina do ovih ovakvih podcasta, do ne znam ja, tih nekih sitnih ceremonija, obilazaka škola i to mislim da po meni nije neki veliki ni trošak, ni gubljenje vremena, a mislim da donosi dosta. Sad to je već, ako budu bili malo imali volje i želje, mislim da može se izgura tamo pola leta, septembar, oktobar, novembar, da to izgleda lepo, ako da bude dobro. Dalje, što se tiče budućnosti, pa ja se nadam da će sve ovo, ja sad opet sam tu, jer je tu mi klinac pa ja dolazim, ali se nadam da će da idemo ono uzlazno putem. Da dočekamo Evropu pred nam šlubim, jer bih ono valjda naredni 20 godina ćemo da budemo živi u Evropu, ono. Ali se nadam da jednog dana pravo i ove godine smo imali šansu za Evropu. Jer bilo samo malo sreće, mi smo mogli da igramo Evropu kompo. Niko nije ti od tih što je tu ispred nas bio kvalitetan, toko da ono, naši greški nismo otišli, ništa drugo. Momci iza kamere i ja smo se dogovorili da svaku epizodu završimo nominacijom, odnosno da gost predloži, a na nama je da se potrudimo da tog novog gosta obezbedimo za sledeću epizodu. Koga predlažeš? Da, ja sam to i malo pripričao, predlažem ovog Kumađu, mislim da je dobar sagovornik, ali sam predložio da se vidi i nekako kontaktira Cuci, on je stari vođa Đavola tamo i 60. godina, da sledeći posle Ađe bude Cuci, onako mislim da je ono... Eto, pošto si bio prvi, imaš čast da i drugog i trećeg predaš. Mane, hvala ti što si bio gost. Prvo, hvala vam. Hvala vam.